Hvala. A sada te pozivamo da ideš sa nama na jednu plažu. Naš mornar Popaj, ne Popaj, nego Cagić u prugastoj majici. Da vidimo da li jede spanać ili ćemo pričati o nečemu drugom. Ne jedem spanać, hvala na pitanju, ne jedem ga uopšte, ali ću možda da učinim i to posle ovih lepih događaja koje budem danas imao ovde. Dakle, tu smo na gradskoj plaži u Sremskoj Mitrovici koja je poznata pod imenom plaža Brioni. Sad ćemo objasniti zbog čega. Zbog toga je ovde sa mnom Mirjana Vašut koja je u Sremskoj Mitrovici direktorka Direkcije za urbanizam, ali je zapravo žena zmaj. Žena koja prva pliva ovde svakog proleća, žena koja se penje na planine. Ali hajde prvo da saznamo otkud uopšte naziv Brioni za ovu plažu. Istorija naše plaže je veoma duga, veoma duga. Ali 60-ih godina je na ovom prostoru, na delu obale gde se sada nalazimo, izgrađen jedan restoran, veoma lep restoran sa lepom terasom, sa pogledom na reku, sa takozvanim tribinama, odnosno prostorom gde se ostavljala garderoba sa tuševima, sa ležaljkama i tako dalje. I u taj objekat je došao drug Tito. Pošto je ovde bilo jako lepo i pošto je njemu ovde bilo jako lepo, taj prostor je upoređen sa Brionima gde je zaista lepo i prelepo gde je poravio on i tako je do dana današnjeg ovaj prostor nazvan kao plaža Brionija koji je sam restoran promenio vlasnika i promenio ime. Mnogi kažu da ovo je jedna od najlepših rečnih plaža na prostoru bivše Jugoslavije, što ja mogu da potvrdim. Meni se zaista ovde više dopada nego recimo Nade Cigani u Beogradu. Sad još nema guže, pošto ljudi rade, ovde je samo neki mlad, lep svet, što je naravno dobro. Jesu li se ovde kupali još stari Rimljani? Ne, stari Rimljani se nisu kupali ovde. Za vreme Rimskog carstva reka je imala drugi tok. Ona je tekla severnije od sadašnjeg toka, a na ovim prostorima se nalazio bedem gradski i kod veoma niskih vodostaja reke Save, znači mora biti još niži nego što je danas, pojavi se deo tog bedema i na njemu se može stajati i onda to izgleda kao da stojite na vodi. Ja sam čuo da čak i danas ronioci iskopavaju iz rečnog dna po neke artefakte, kako to obično zovu naučnici. Pa jeste, Mitrovica ima svoje ronioce i oni vrlo često rone u reci Savi i vrlo često i pronađu neke nalaze iz tog rimskog perioda. Naročito se nalaze uzvodnije od ovog prostora, ali ovde se nalazi taj zid i pro tih zidina uvek može da se pronađe neke artefakte. Fakt koji dokazuje da je tu nekada bila zidina, a da nije tekla reka Sava, odnosno da je reka Sava bila severnija od današnjeg toka. A da se vratimo samoj plaži, sezona ovde počinje 1. juna, pretpostavljam, ili nešto kasnije, a vi ste im opre rekli da se vi kupate prvi u sezoni. Kad je to? Pa sezona, prava sezona gradske plaže koju uređuje grad preko svojih nadležnih institucija, počinje 15. juna. Tada sve počinje da radi, ali ja se više ne kupam sada u tom ranom periodu, ali ranije sam se kupala od aprila i postoje ljudi koji i danas dolaze, to su sestre Jeler i nekad je bio neki čikalicider, koji su sezonu kupanja otvarali još u aprilu, sačekali da prođu visoke vode u maju i sezonu zatvarali, sasvim slučajno smo baš danas sreli gospođu Jeler koja je rekla da su jedne godine 5. novembra završili sezonu. Inače u Miholjskom letu Sava je dovoljno topla, odnosno ne toliko hladna da se može kupati i produžiti sezona. Da li mene zanima kako je to u aprilu i u maju? Voda sigurno nije topla, naprotiv. Kako to izgleda? Evo, vi ste se kupali 1. maja, rekli ste mi. Kako to uopšte izgleda? Voda je na mnogo višem vodostaju, znači ovde sada gde mi stojimo bila bi voda. Voda je relativno hladna, ali su topli dani i oni omogućavaju da se zagrejete na suncu, a onda se fino raskladite u toj vodi koji recimo u tom periodu ne bude viša temperatura od 20 stepeni. A zaboravili smo samo da kažem ono što ste me već pitali, da je jedna od najlepših plaža. Znate zašto? Zato što je to tako postavljena konfiguracija obale da mi ujutru u 7 sati već imamo sunce i ono ovde zalazi tek posle 8 sati, što znači da je to plaža na toku reke Save jedina koja ima tako dug period osunčanosti.
Mirjana Vašut, mnogo vam hvala na ovim informacijama koje ste mi dali. Evo, dakle, čuli ste otkud plaža Brioni. Vidjet ćemo se ponovo u sledećem satu emisije sa istog ovog mesta. Pričat ćemo i o ovoj plaži i o još nekim drugim turističkim potencijalima Sremske Mitrovice. Dobro, znamo da nećemo jesti spanac. Čekaj, samo da ne zaboravim. Slobodane, molim te samo za sledeći put. Nemoj sagovornike da stavljaš na nizbrdicu jer izgledaju kao pola tebe, nego lepo pored sebe u istoj ravni. Molim te, Popaje. Hvala ti, hvala ti. Plaža Brioni. Mislim da je lagio malo kada je rekao da ne jede spanać jer je ovoliko porastao. Od čega onda? Majku mu. Pa ne znam. Dobro. Od peska.